Dobra. Tri. Evo se, evo je 3 minuta. 3-1 gubimo na poluvremenu s Kompernikom. Ista slika. Ja branim prvo sada da ide gola. Dobro. Da, ne. Pa ti je što si brani. Ne. Dva peša i mi da još jedan brez. Mogu se sjetiti što. Ne znam koji da još jedan. Mogu se. Ajde, ti imamo zlato pomožu. Ajde. Ajde. Čisti, Gorane, čisti! Ajde nazad, ej! Bravo, Marko, bravo, sine! Bravo! Ode, ode, ode! Ode, nema da stigne, nema da stigne! Nema da stigne. Polako, Gezo, polako. Polako. Gezo, polako. Ko je sad? Ko je sad bilo? Dobre, polako, polako, polako. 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 Gezo, polako. Reši! Bravo! Bravo!